Kao što vidite da smo zatvorili, poštujemo odluku vlade i poštovat ćemo naravno, ceo grad je upoznat s time, tako da jasno nam je bilo i ljudi su spremni i otišli svojim kućama na vreme. Malo pre sam čuo da je dolazila pa, u svim lokalima i policija. Da li je ta odluka na nivou Republike ili na nivou grada Beograda, međutim policija je bila pred nekih sat vremena da nas obavesti da je odluka stupila na snagu već danas i da moramo zatvorimo na vreme.